Još samo osam dana deli nas do velikog superfinala elite kada će se saznati kome će narod ukazati najviše poverenja i dovesti na tron najpopularnijeg reality formata u regionu. Veliki šef pripremuje mnoštvo iznenađenja za gledovca, jedno od njih je specijalno gostovanje pobetnice šeste sezone realitija zadruga Aleksandra Nikolić u studiju kod voditeljke Dušice Jakovljevića.